Načeli smo temu obrazovanja u prethodnom razgovoru u okviru gradskog programa televizije Naša i dotakli smo se negde i različitosti i utice dakle, prosvetnih radnika na decu i na to kada ona dođu u školu, bilo da je u pitanju osnovna ili gimnazija, koliko su spremna i kako se adaptiraju, a samim tim prosvetni radnici imaju veliku ulogu u ovom načinu adaptacije. Međutim, kako se svi mi prilagođavamo različitim ljudima oko nas, koliko razumemo i koliko osuđujemo i kako zapravo pravimo razliku između u nekim periodima između određenih nemogućnosti dece i onoga što se zove razmaženost. Mi pričamo na ovu temu, zapravo govorimo o autizmu u Srbiji, o tome kako se roditelji dece sa autizmom nose sa brojnim poteškoćama kroz koje žive u našem gradu i šire. Vesna Trajković je sa nama ispred udruženja Autizam pravo na život. Dobrodošli. Hvala puno na pozivu. Kada vama kaže neko da je vaše dete razmaženo, kako se osjećate? Poraženo. Mada sada smo već prošli tu fazu, jer moj sin ima 14,5 godina i već je veliki dečko viši od mene i već niko više ne govori da je razmažen. Ali dok je bio mali, negde usud naše dece sa autizmom je taj što se fizički na njima ne vidi različitost. Oni su uglavnom, to i u literaturi opisano, deca lepog fizičkog izgleda i ko poznaje bilo koje dete sa autizmom, oni prosto imaju taj neki anđelski izraz lica, nevin, jer ne razumeju i tako vas gledaju. Mirni su, mirni. Da, na pripovod, kako da kažem. Pa dobro, da, ali nisu, ako ne vidite sad ponašanje. Nisu mirni, ali imaju taj neki iskreni pogled, nema tu ništa iza se ne krije, nikakva druga namera. Prvo sa čim se mi suočimo, to je jao, razmaženo, da je moje ne bi ono tako, evo vidi kako se ponaša i ostalo. Tako da to je prvi susret koji mi imamo sa okruženjem, da su nam deca razmažena, da su nevaspitana i tako. A to je u stvari njihova nemoć da objasne svoju potrebu. Da. I onda što se dešava, na primjer, u jednom primjeru koji smo zajedno, dakle, to podelili ste sa mnom dogovarajući se za ovaj razgovor. Dakle, u tržnom centru ste imali situaciju gde su ljudi sa vama bili u liftu i bilo je vrlo neprijatno s njihove strane, a ne sa vaše i vašeg deteta. Pa tu kad se posmatra, svi su u pravu, jer situacija u tržnom centru, znači marketi su obično negde u prizemlju, prvi, drugi sprat i predviđeno je da pokretnim stepenicama se ide do garaže, ali je logično nama, da kažem tipičnim ljudima, idete u market, kupite hranu i nosite je u gepek. E, moj sin koji ima autizam, njemu je logično da on tim stepenicama uđe u lift i da se provoza. Liftovi su mali, gužva je velika, to drugim ljudima nije logično. Onda mi tu nailazimo na veliko nerazumevanje, jer se svi bune, a šta će on sada tu, lift je mali, nek ide stepenicama, garaža je dole, šta ćete gore. Tu onda nastaje jedna opšta panika gde se dete uznemiri još više. Mi pokušavamo da mu objasnimo i tu zaista moram da pohvalim svog supruga koji više on ima snagi. Uglavnom, očevi u tom nekom periodu preuzimaju... Negde jači su da se suprotstave jači većini. Jači su, jer taj period kad dete postaje i fizički, da kažem, veće od vas i jače, vi negde osetite nemoć. A plus osuda kompletna sredine da vi niste uspeli, niste ga na vreme naučili, niste ga vaspitali. Ja stalno poredim kada vidite dete sa cerebralnom paralizom, sa nekim telesnim hendikepom, niko vam neće reći, jao, zašto ne hoda, niste ga naučili da hoda, zašto je u kolicima. A nama, baš iz tog razloga što ne razumeju autizam, svi daju za pravo da nas negde kritikuju kako to nismo uspeli da ih naučimo. I šta kažu kada im kažete da je dete sa autizmom? Dakle, nije razmaženo. Pa kao, ok, ali objasnite mu da ne može. Mislim, iskreno ni ja mnogo puta ne mogu da shvatim kako on to ne razume. U komunikaciji mi, da kažem, tipični ljudi, najviše vas nervira kad vas neko ne razume, jel tako? Od prijatelja, porodice, kao, lepo ti objasnim i kako me ne razumeš. E, to je negde najveći problem i sada se dosta govori o toj senzornoj integraciji kod dece sa autizmom. Upravo, koliko sam sad ja shvatila, to bi ipak ljudi iz struke više mogli da objasne, obrada informacije u njihovom mozgu koja dolazi putem čula. Kako on u stvari čuje to što mu se kaže, kako vidi informacija koju dobije putem dodira, u tržnom centru kolika je buka. Nama užasno fale
pravilne instrukcije, udžbenici. Uskoro izlazi udžbenik, jedan profesor za fizičku kulturu je pisao gde daje konkretne smernice šta i kako, kako dete da osvesti svoje telo, da napravi pokret. Nama su i te fizičke aktivnosti jako bitne. Ljudi koji će vam davati prave smernice i koji će raditi sa decom. Ne samo da vam kažu, znate, vi treba da uradite to i to. A sa kim danas razgovarate u Srbiji? Kome danas možete da se obratite? Pa, kako su deca, starija krug se sužava. Znači, ono što je paradoks kod nas, autizam nije bolest, autizam je stanje. Ali nas prvo upućuju kod dečeg psihijatra, kod dečeg neurologa. Prosto da se obiđu te neke rutinske kontrole i kada završimo taj prvi krug pregleda i dobijemo dijagnozu autizma, e onda je bukvalno kako se ko snađe od roditelja, jer mi nemamo centar za autizam, nemamo centar sa jedinstvenim metodama, bilo da je to ono što je osnovno, to su behavioralni pristupi u radu gde se upravo dete, ali i porodica. Znači, mi ne možemo ovde da izdvojimo dete. Dakle, faktički, izvinite što se prekidam, trebao bi behavioralni terapeut koji bi bio porodični terapeut, koji bi se bavio porodicama. Jeste, ali ne bavio u smislu... Pomagao u smislu. Pogrešno shvate kao, jao, pa šta sad vama neko treba da vam otprilike čuva dete? Ne to. Nama treba neko da nas obuči u momentu kada mi shvatimo da naše dete ima autizam. To je šok. I tu je blokada. Šta god da ste po zanimanju, koliko god da ste informisani, tu je blokada, to je vaše dete, vi ste svesni da ono ima autizam, da je to stanje, da to nije bolest, pa ćete tragati za nekim lekom. To je stanje koje je za ceo život i tu je blokada. E, tu nedostaje... tim terapeutski ili kako god bi se to zvalo, ko bi radio sa roditeljima, da obuči roditelja kako će da priđe detetu. Jer sad su podeljena mišljenja, pa kao šta, dete kao i svako drugo dete. Jeste dete kao i svako drugo dete, ima potrebu da jede, da se igra, da bude voljeno i to. Ali da izrazi svoju potrebu, mora na drugačiji način. Tu moramo da mu pomognemo. Jer nije kao i svako dete ako je neverbalno i sa 5, 10, 15, 25 godina. Znači, mora se pronaći kanal komunikacije sa njim. Dakle, vi danas imate tu mogućnost jedino sa privatnim terapeutima da razgovarate? Ili čak ni takvih nema koji se bave ovim područjem? Nije tu podela privatni državni. Problem je što mi nemamo na nivou države sistemsko rešenje za početak da se edukuju terapeuti. Mi nemamo licencirane, recimo, ni jednog licenciranog ABA terapeuta nemamo. Postoje terapeuti koji rade sa decom, koji su na osnovu ličnog angažovanja se edukovali i oni rade. Ali recimo uzmete terapeuta koji radi u vrtiću, u dnevnom boravku, u školi. On ima svoje radno vreme koje je predviđeno isključivo za rad sa decom. On nigde u opisu posla... Nema obavezu da treba da radi sa decom koji imaju autizam, niti zna. Nije samo što nema obavezu, nego nema vreme predviđeno za to. Jer oni ako imaju 7 sati aktivnog rada u grupi, oni popadaju. Mislim, to mi roditelji znamo. Jer 7 sati, pa i 7 dana u nedelji, 7 sati provesti aktivno radeći sa decom sa autizmom, vi nemate kada prostor da se bavite roditeljima. I onda mi roditelji budemo, da kažem, uvek kad dođemo do tih terapeuta koji direktno rade sa decom, mi budemo ljuti jer budemo preplašeni. Ne znamo kako ćemo, ne znamo šta ćemo, imamo 1000 pitanja. Sa druge strane, i ti ljudi imaju odgovore na većinu pitanja, ali nemaju gde, jer oni bi morali da uđu u porodicu, da uđu u kuću, da pokažu kako ćemo mi da prevaziđemo neke situacije koje su kritične. Razumljivo, da. Jeste li se obratili nekome, jeste li na nekom širem nivou i višem? Od fakulteta, ministarstva, sekretarijata. Šta ste dobili kao odgovor? Kao odgovor smo dobili da to jednostavno nije predviđeno. Svi imaju dobru volju i hoće. Sada smo bili, ja sam razgovarala sa sekretarkom za socijalnu zaštitu i ona je baš izrazila želju da uvede programe u dnevne boravke. To bi stvarno bila jedna velika inovacija, ABA metoda recimo da se uvede u neki od dnevnih boravaka i da to bude baza, pa da odatle terapeuti idu dalje u rad, da porodica može tu da dođe da dobije neku osnovnu informaciju, smernicu kako će prevazilaziti neke situacije koje nisu uobičajene. Ipak je autizam nešto što je potpuno drugačije od tipičnih problema koje naravno svako ima u vaspitavanju dece. Ja se tu uvek držim one afričke poslovice koja kaže da za podizanje deteta je potrebno čitavo selo. E,
Čitavo društvo mora da bude uključeno, a mi smo, da kažem, autizam je i ovako negde u izolaciji. Još kad vas društvo gurne, vi se onda totalno izolujete i mi smo nevidljivi negde poprilično. A pritom i okolina vas ne razume, evo na tom primjeru. Pa, smo objasnili iz početka razgovora, baš u svim situacijama. Hvala puno, Vesna. Dakle, vodimo dalje borbu i pomožemo što može da se učini. Hvala vama. Hvala.